Ovo je kulinarski izazov. Dobrodošli. Danas učestvuju starija sestra Melisa i majstor kuhinje šef. Ali ne mislite valjda da je to sve? Ima još omiljena baka. Hajde da saznamo šta želi mali Tyler. Već sam smislio šta želim. Hoću tortu, spremajte. Odlična ideja, Tyler. Hajde, ja krećem prva. Već znam šta da spremim. Imam kore i fil. Treba sve to spojiti. Da, dobila sam tortu. Stavit ću je u stakleni okrugli kalup. Dodat ću jestive slatke ribice, školjke, morske zvezde i alge. Nakon toga sipat ću plavi žele. Tako je. Zatim treba malo sačekati. Dovoljno je par minuta. Gotovo. Hajde da proverimo naš žele. Stvrnulo se odlično. Prvi sprat torte ispao fantastičan. Šefu je ostalo malo želeja. Sad ću probati. Ej, šefe, šta vam je? Dajte mi. Ali to je moje, ne može. Uopšte ne poštujete starije ljude. Dobro, eto vam. Ups. Zbog vas sam pala. Zašto ste pustili tanjir? Sad sam sva u želeju. Neću vam to prostiti. Ma dajte, šefe. Sve u redu. Ja ću napraviti svoj žele. Koristit ću med. Da, tako je lep. Obožavam. A čime se bavi Melisa? Ja pravim potrebni oblik za tortu. Još malo, ovo nije potrebno. Treba mi ravan polukrug, tako je. Ne treba ti to? Dobro, onda ću to sve uzeti sebi. Da, treba će mi za moju tortu. A sad ću sipati žutu glazuru preko. Odlično. Ispalo je baš sjajno i sočno. Svaka mi čast. A ja ću odseći višak od mančmelua. Ovo može da se pojede? Da. Sad ću staviti mančmelu na tortu i ostaviti mali kruh. Wow, kakva lepota. Šefe, a šta je kod vas? Moja torta je sigurno zanimljivija. Sipat ću fil u kalup. Zatim staviti koru od želeja. Ponovo fil. I opet kora. Da, a sada sklanjam kalup. Pogledajte, ispala je mala torta. Preliću je plavom glazurom. Mora da prekrije celu tortu. Sastavit ću tortu i to je to. Pogledajte. Šefe, vaša torta je tako prelepa. Ima morsku temu, izvrsno. Ne dirajte mi tortu. Sklonite svoje ruke. Moje torte ne sme da se dodiruje. Zabranjeno. Pa dobro. A ja imam tortu u obliku pčelice. Gledajte kako slatko. Nije loše. A moja torta je u obliku ovce. Dodat ću još par detalja i to je to. Ispalo je preslatko. Tyler će sigurno biti oduševljen. Hajde da mu pokažemo naše torte. Prijatno, dragi. Wow, sve izgleda tako super. Odakle da počnem? Tačno. Želim da probam ovu ogromnu tortu sa želejom. Ovdje su odmah dve torte. Jedna veća, druga manja. Wow, to je jako ukusno. A kakva je druga? Obe su neverovatno dobre. Sjajan početak. Idemo dalje. Sad ću probati tortu u obliku pčelice. Šta? Unutra je med? Kako cool. Obožavam med. To je zaista dobro. Med je tako sladak i lepljiv. Vreme da probam posljednju tortu. Izgleda jako slatko u obliku ovce. A kakav je ukus? Nije loše, ali ko će pobediti težak izbor? Izabrao sam šefa. Da, znala sam. Ja sam najbolja. Jel vam jasno? Baš sam gladan, spremite mi sandvič. Jel može? Hej, da li me uopšte gledate? Ne? Hej, ja sam ovdje. Odmah mi spremite sandvič. Dobro, Tyler. Od čega da počnem? Piletina. Odlično. Sad ću je iseći. Napravit ću lepinje od nje. Pokrit ću folijom i istući. Odlično. Zatim ću dodati biber i sos. Nakon toga ću uvaljati u brašno, jaje i prezlu. Odlično. Posle toga ću ispržiti to. Šefe, ovaj put će pobjeda biti moje. Ko ti je to rekao? Neću ti dozvoliti da pobediš.
Hvala na vičlama, Melissa. To će mi trebati za moj sendvič. Odlično, na redu je paradajz i drugo povrće. Odlično. Moj sendvič će biti zdrav i sočan. Dakle, ispačit ću vičle, zatim hleb. Stavit ću sve sastojke u tiganj i preliti sve jajima. Dodat ću malo sira, paradajza, avokado, kečap i senf. To je to, moj sendvič je spreman, pogledajte. Bako, kako vam se čini? Da li je ovo sigurna konstrukcija? Ups, izvini. Dobro, treba nastaviti da kuvam. Već sam napravila tost u obliku medvedića. Pogledajte kako slatko. Vreme je da sastavim sendvič. Sir, zatim salata, paradajz, zatim kuvano jaje i slanina. To je to. Pogledajte, moj sendvič je spreman. Melissa, šta si ti smislila? Ja sam već ispržila piletinu. Pogledaj, izgleda jako dobro. Stavit ću na tanjir, koristit ću piletinu umjesto hleba. Preko ću staviti slaninu, sir, višle i sos. Da, to je to. Tyler će biti oduševljen. Probaj, mali. Šta ste spremili? Probat ću prvo najveći sendvič. Wow, tu ima toliko svega. Svaki sloj je nevjerovatno ukusan, sviđa mi se. Šta dalje da probam? Neka bude ovaj sendvič, baš je sladak. Kakav je ukus? Prelepo, ali previše banalno. Šta je ovdje? To je nešto neobično, probat ću. Wow, kako ukusno i hranljivo. Da, sestra je pobedila, 100%. Da, znala sam da je moja ideja najbolja. Juhu! Sad mi spremite kajganu, jel može? Naravno, treba će mi jedno jaje. Razbit ću ga u tiganj. Tako je, sklanjam ljusku i čekam. Wow, pa to je jednostavno. I ja ću raditi tako. Ups, pa može da prođe. Bacit ću odmah 10 komada. Tyler raste, treba mu velike porcije. Melissa, šta tu radiš? Dobro, neka je. Ja ću napraviti kuće od pirinča i dodati par detalja. Preko stavljam svoju kajganu i sve spremno. Pogledajte. To je preslatko. A ja sam napravila klasičnu kajganu. Ukrasila sam je kukuruzom. To je to. Tyler, probaj. Kako odvratno, to neću jesti. Šta je ovdje? Kako slatka kajgana. Probat ću. Da, to je jako ukusno. Cool. Šta je ovdje? Šta? Kuće spava ispod čebeta. Preslatko. Čebe je baš ukusno. Ali ko će pobediti? Odlučio sam, to je baka. Da, to je moja prva pobjeda, dragi. Hvala ti. Srećna sam. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao, drugari.